Prija, hvala puno. Joj, ali ovi reflektori. Šta je mene inspirisalo za ovo današnje predavanje? Jedan događaj kojeg nikad nije bilo, niti će da bude. Znači, za ovo predavanje me inspirisalo jedan događaj koji će se prvi put desiti 18. novembra, znači za 3 nedelje u Budimpešti. Slavi se 30 godina gradnje mreže. Znači, 93. godine je Kalivita pojavila se tada, jel da, kao MLM kompanija. Sad pozvani smo nas nekoliko na tu centralnu svečanost 18. u Budimpeštu, koji smo 93. godine krenuli da gradimo mrežu. Žao mi je što najbolji sponzor na svetu, moj sponzor Matis, nije tu. On je te godine se uključio krajem maja, kao, mislim, Ildika 58.000, jel tako? Pa je za par godine, 3-4 godine, postao prvi. Znači, zaobišao sve i eto, do današnjeg dana je ostao za mnoge od nas, zapravo sve nas koji ga znamo, prvi u Kaliviti. Znači, prva zlatna palma ne Evrope, nego firme tadašnje California Fitness, sada Kalivite. 2 nedelje nakon toga moja sestra i ja smo se uključili. I sad oni su nas pozvali. I onda sam ja razmišljala da bi bilo dobro da ja vama dajem odgovore na najčešće pitanja što sam ja od tada dobijala od mojih članova i od kandidata. Da bi bilo dobro? Molim? Dobro. Pošto za mene čovečanstvo se deli samo na 2 dela. Jedan deo su članovi, a drugi deo su kandidati. Se slažete? Pa i Geri malo pre tako rekao. Ok, ajde onda da krenemo. Napisao sam 20 najčešćih pitanja. Znači, vrlo često me ljudi pitaju šta ja radim. Znači, Šandore, baš sam te pohvalila, baš mi žao što nisi bio unutra. Jesi? Pa super si, kao uvek. Znači, prvo pitanje što me najčešće pitali se ovih 30 godina, šta ja radim, šta ti, Irena, radiš, čim se baviš? A ja ovako kažem najčešće, pa radim zdravstveno i finansijsko obrazovanje ili finansijsko i zdravstveno posvećivanje i pomažem ljudima da uspeju. I onda ovo je to, draga Duna, aplauz za dragu Dunu je ovo napisala, da je glavni produkt share marketinga čovjek koji je doveo sebe do najbolje svoje verzije. Znači, to ja radim. Sad, drugo najčešće pitanje, znači ja zapravo pomažem ljudima da uspeju. A drugo pitanje, što najčešće me pitaju, šta je za mene uspeh? Hoću ja ovo da menjam. Dosta komplikovano, ali smo naši, pa će da ide. Šta je za mene uspeh? Za mene su 2 stvari uspeh, ili najveći uspeh. Prvo je radost na licu, pogotovo ako ti je to tvoje dete. Ali radost na svačem licu. Ako ja pomažem da vidim radost na nečijem licu, to je meni veliki uspeh. A šta je drugo za mene uspeh? Da stvaram. Ne da radim, nego da stvaram. Znači, ima ona stara priča da su pitali zidara, je tu naš divan? Jeste tu? Znači, pitali su ih šta radite? Jedan je rekao, ma da, nešto gradimo, slažemo cigle, bez veze, toliko je to teško. A drugi je rekao, gradim katedralu. Znači, uspeh je za mene ne rad,
ne rezultat rada, nego kada nešto stvaramo. Jel se slažete? Treće pitanje. Šta po meni ljudi žele? Ljudi žele samo da se raduju i da budu sretni. Je li tako bilo sinoć? Je li tako bilo juče? Jedva ste čekali da se radujete, da aplaudirate ljudima. Je li tako? I onda smo mi osnovali, pa iskreno mislim da je tako, onda smo mi osnovali, tu bi trebao jedan mali film da bude. Je suis content, c'est printemps, aujourd'hui j'ai rien à faire, quelle aubaine turlutaine, je marche le nez en l'air. Je suis content, c'est printemps, les arbres sont en couleur dans les nids, mes petits s'écosillent tout son cœur. Je suis content, c'est printemps, aujourd'hui j'ai rien à faire, quelle aubaine turlutaine, je marche le nez en l'air. Je suis content, c'est printemps, les arbres sont en couleur dans les nids, mes petits s'écosillent tout son cœur. Oni nisu srećni zbog para, nego zato što su živi, jel da? Dobro, znači, šta ljudi žele, to smo sada vidjeli. I onda sam odgovorila šta ja radim i kako ja to radim. Pa radim pomoću biznisa duplikacije, a tako? I onda tu nam dolazi u pomoć, kad bi imala 4 ruke, to bi bila fantastična inovacija. Znači Kiyosaki, koji kaže da ima zaposlenih, ima malih biznismena ili privatnika, ima velikih biznismena i ima investitora. Znači ne mislim na ovu kategoriju. To je ono što kažemo jedna konjska slanga. Marija, radili smo to, jel da? Moja bivša asistentkinja, dajte joj jedan aplauz. Mislim na ovo, mislim na biznis, mislim na biznis duplikacije. E sad, šta je to važno? Kod biznisa duplikacije suština je koliko ljudi sam ja naučila da za njih radi sistem. Sistem, ne oni da rade, nego sistem da radi za njih. Odnosno, koliko ljudi sam naučila da nauče druge ljude da za njih radi biznis i tako do beskraja. Je li to jasno? A bez čega ne može biznis duplikacije da se uradi? Bez čega u životu slobodni nećete biti? 2 stvari. Ako naučimo da nadgrađujemo ne samo naše sponzore, ne samo ljude, nego sve živo i običan papir što pozajmljuješ, onda nemojte da sanjate o slobodi. I šta je druga stvar? Znači, evo knjiga iz kojeg smo to naučili, Robert Kiyosaki, Škola biznisa. I šta je druga stvar što smo naučili, zahvaljujući ljudima iz Budimpešte? Šta je druga stvar važna? Da mi radimo taj biznis duplikacije, da dođemo zapravo do slobode. To je što smo od gospodina doktora Telkeša, koji je bio sem Matisa i Eve, kod Telkeša na Monoru. Okay. Znači, šta smo naučili iz njega? Nemoj da se pametuješ kao u svom običnom poslu, keep it simple stupid, da budeš jednostavniji od jednostavnog. Znači, sve što ne radiš, da tvoja najslabija karika u biznisu, najslabiji tvoj čovjek zna da radi, ti nikada nećeš doći do slobode. Nadam se da je to za početnike vrlo komplikovano, ali Bogu hvala, imaju oni svoje sponzore pa će da im objasni. 5. stvar, što najčešće me ljudi pitaju, to će da bude sad ova slika. Dobro, ajde neka bude ova slika. Pa najponosnija sam na međuljudske odnose. Ovako izgleda naš najozbiljniji sastanak, zove se top menadžerski. Vidite šta mi to izvodimo? To je neki 7-8 mojih vrhunskih menadžera. Ja nikad, Marija, od direktora Doma zdravlja to nismo imali ovako da se drži u krilu ili da se ovako smejemo, srećni.
zadovoljni, jel tako? Ne, sad pa neće ona druga slika da izađe. Evo, međuljudski odnosi, Andika, vidiš što mi radi na letnjom kampu. Jako sam ponosna na te međuljudske odnose i mislim da je to zapravo naša najveća vrednost. I u stvari to je i tajna uspeha naše mreže. Znači, prva zlatna i jedina zlatna grupa smo još uvek u Srbiji, a posle ću da pričam o tome da to neće dugo tako ostati. Dobro. Sad. Znači, zašto kažem da je to tajna? Zašto je to tajna našeg rada? Zato što mi imamo izuzetno razumevanje, prosto koncentrovanu pažnju na drugom čoveku. Ja često vam govorim, kada prestaneš da razmišljaš o sebi i počneš da razmišljaš o tom drugom čoveku, kada zameniš ja sa ti, sa mi, onda će da ti krene. Šta još? Vrlo smo empatični. Učimo kako da budemo empatični i sa visokim i dubokim poštovanjem se odnosimo prema ljudima. 7. stvar što me pitaju, kako se radi ovaj biznis? Pravo da vam kažem, po meni mreža se gradi u 4 oka. I tu su pogotovo važne ove 3 stvari što sam rekla, ova koncentrovana pažnja, empatija i duboko poštovanje. Znači u 4 oka, kad ja sedim s nekim u 4 oka, tu se gradi mreža. A šta mi još radimo? Kako radimo? Kako radimo te grupne stvari? Sada ću da vam pokažem. Znači, imamo takozvani UNS, Udruženje novinara Srbije u Beogradu. Tu smo svake prve subote u mesecu od 5 do 8. Prvi sat vremena je javni marketing, znači to može svako da se dovede. Posle toga do 8 sati imamo trening za početnike. Znači, tu je mesto kada se mi pitamo da li ću ja da se snađem u ovome. Dobro? Znači, to godinama već radimo, prva subota u mesecu. Onda 3. sreda u mesecu isto godinama radimo na Kolarcu. Vrlo sam ponosna i zahvaljujući doktorki Sneži Horvatović, njenim suprugu koji je omogućio da budemo prvi biznis u hramu kulture stare Jugoslavije na Kolarčevom Narodnom univerzitetu. Znači, 3. sreda u mesecu od 6 do 8 držimo trening za graditelje mreže. Znači, tu se mi ne pitamo više da li, nego kako. Znači, kako da radimo profesionalno, kako brzo i što lakše do rezultata. Zatim imamo info večeri, oni su firmini, ali vrlo su obojeni. Posebno su obojeni nekako sa toplinom, onako sa dušom. Videli ste kako nam je grupa. Onda imamo takozvane pergola seminare u predgrađu Čačka, gde je čuveni Dis se rodio, a doselio se pre jedno 200 godina Mašin pradeda. Znači, to su te čuvene pergole. Pergole su iza. Znam, ko jednom bude tamo, uvek hoće da dođe. I onda mi smo otvorili našu kuću za edukaciju i za proslavu i to je kod nas kuće, imamo male treninge, veće treninge, koliko nas stane, toliko treninge i tako dalje i tako dalje. I to naravno da kopiraju ljudi u drugim gradovima, u Čačku božanstveno, u Leskovcu božanstveno, u Nišu i tako dalje i tako dalje. Vrlo, vrlo sam ponosna na to. Sljedeće pitanje, to je već sa 9. u šta ja verujem. Ja verujem u to da seme uspeha je u svakom od nas. I kao što je bilo kod prvog pitanja, šta radimo? Pa zalivamo to seme i čekamo da. 10. pitanje, gde grešimo? Ja mislim da grešimo u tome da dajemo previše tehnike
i premalo snova, premalo vizije i premalo uživljavanje u te situacije koje mi želimo da postignemo. Znači, previše radimo na kako, a premalo radimo na zašto. I sad ću 5 pitanja vezano za snove i za ciljeve. Šta su ciljevi, šta su snovi? To nije to kad kažeš pa dopalo mi se. Baš bi mi se sviđalo da imam Cadillac. To nije ništa. Nema snagu, jel da? To nije cilj. Dopalo mi se, jel da? A šta je onda moj cilj? Moj mali cilj, brzi cilj je bio onaj cappuccino. Srpski rečeno da imam para i da imam slobodu. Nismo mi bili loši u ambulanti, zarađivali smo mi. Ali dok radiš ima posle toga ništa, jel tako? A šta je moj dugoročni cilj bio i šta je još uvek i ostvarila sam pa živjeti na letovanju. Vidjeli ste me juče, još sam bila onako, jel da? I danas nije mnogo bolje, ali otprilike. Da vidimo sad još neku sliku. Htjela sam da vam kažem, kada uvežbamo to postavljanje ciljeva, to ide fantastično. I sad ja imam običaj da kažem da sam ja od mojih ciljeva udaljena samo 2 kilometra ili 20 minuta. Ajde ovako simbolično da zapamtite. Zašto 2 kilometra? Kad smo posljednji put bili na Kanarima, tamo imamo taj timeshare, već znate, to je bilo baš pre korone i šetali smo se po onim dinama što sam vam pokazala. I kroz ovaj hotel prolazimo mi, Maša onako naprijed, a Martin i ja ovako, ja kažem, jo, sine moj, ovo je za zlatnu palmu skupo, ovo ne mogu sebi da dozvolim, toliko je luksuzno. I sad zamislite vi, ne prođe ni godinu dana, i Zina baš dođe u taj hotel i kaže, pa možda ima i boljeg, i ode u Lopasan, kako se zove, 2 km, 300 metara dalje, i kaže, ovi su ubedljivi i činjenica, lepše. Znači, ja sam ovo zaželela, a dobili smo ovo. Ja to vama sad džabe objašnjavam, opisujem kako to izgleda. Mislim, to stvarno treba doživjeti. A zašto kažem 20 minuta? Ja sam mislila, ajde imam još 25 godine pa 100, dosta, ajde ja da održavam moju mrežu i tako, da, levo, desno. Međutim, onda se desi moj rođendan i pokazat ću vam šta ste mi kupili. I ja shvatim da treba da idem dalje. Ja šetam se na Savi, mi stanujemo na Savi u Beogradu i šetam se. I tačno znam kod kog splava sam bila, ja kažem, dobro, onda idemo dalje. Dobro, idemo dalje. Ajde, krenut ću ja dalje da gradim mrežu. Nećete verovati, 20 minuta nije prošlo kako ja moju turu radim na Savi, kad jedna žena zaustavlja me. I pita me za štapove, ja imam one austrijske štapove. Ja, pa da, kako je se to sviđa, da ne dužim. Žena je vrlo zainteresovana da gradim mrežu. Pazite, ja te štapove vozim pa jedno 20 godina. Uvek su mi uglavnom muškarci čestitali da samo napred, zato što su mislili da sam nešto polomila pa sad sa štapove. Prvi put me žena zaustavlja, jo, pa kako to fino radite, ja bi volila, gde ste kupili ovo, ono, mi počnemo da pričamo, ona zainteresovana za ovo. A ja vama mogu da kažem da meni 30 godina niko nije rekao da hoće s ovim da se bavi, a se ja uvek ponašam sa ljudima kao da su rekli. Znači, ovo je prva osoba. Razumete, 20 minuta prođe posle moje odluke. Šokirana sam i jako se radujem. Dobro. Još vezano za ciljeve, šta? Vezan za ciljeve je to da, molim vas, nikoga nemojte da slušate, imajte svoje snove, nego o čemu da razmišljate, kako da prenesete te snove drugim ljudima.
Kako da ih animirate, da zajedno da radite na snovima. Sljedeća stvar vezano za snove, da sam primetila da umjesto da vizualiziramo to što mi želimo, umjesto da razmišljamo o tome što želimo, mi stalno baksuziramo i stalno se plašimo od toga što ne želimo. Je li istina, nije istina? Je li narod u strahu? Jeste. Znači, umjesto da baksuziramo, ajde da vizualiziramo, da zamislimo najbolju varijantu i da kažemo, ili možda još malo bolje. Još vezano za snove, što sam htjela da vam kažem, pa ovaj poklon što ste mi kupili, pogledajte si ovo. Znaš šta to vama liči? Pa hoće da imamo 6 zlatnih grana, pa ja nemam ništa protiv. Ali još hoćete da dodamo još 3. Šetala sam se na Savi i ja sam to odlučila. I sad zašto mi se jako sviđao tvoj rad juče? Zato što si mi dao šlagvort. Ovo ja naravno neću moći da ostvarim do svoje 100. Znači kao što onaj čika, jel da, sa ledom tamo, ajdemo da imamo veće snove nego što smo mi. Ajde, nek to nastavlja generacija. Možda Martin ili ne znam, nikoga ne teram, ali ne bi mi bilo krivo. Dobro, idemo dalje. Sad, činjenju smo odradili, ajde sad, ŽVO. Znači šta je naš moto? ŽVO. Želim, verujem, očekujem. Kako Gary kaže, believe se vidi. Znači viditi se na očima da veruješ. Jel' tako, Laci? I onda privlačiš takve ljude, ali ne stanemo tu. Veliki problem sam vidjela kod sebe, da ispunjavaju mi se snovi, ali ne primećujem. A onda i kad primetim, ja to ne prihvatam. Nekako kao da obratite pažnju na to. Molim vas, razmišljajte o tome. Što sam još htjela da kažem? Da treba da budemo poletni, a ne da vagamo, jer se kaže važemo, vagamo, šta ja znam, vagamo, ne da analiziramo. I zato mi se sviđa ovdje. I zato ja gradim ovdje u Srbiji mrežu. Zato što su ljudi tako malo hazarderi, tako odmah poveruju, odmah idemo, jel' tako? I mislim da zbog toga nam tako jako dobro ide ta gradnja mreže. Evo, odmah ću ja tu da završim. Nego samo hoću da kažem 3 problema, što ja vidim 3 problema da ima u gradnji mreže. Šta da radim sad? Jučer sam voda dobila malo minuta. Ali sam jučer prije završila pa da nas malo da prepošljamo. Može? Znači, prvi problem je, ne znam sad da li nekako sa ovim vreme, ali hoću da vam pokažem da kada počinješ loše da zakopčavaš bluzu, to se matica naučila, možeš video, kada počneš ovako da zakopčavaš pogrešno, onda ti na kraju možeš to da pokušavaš da popraviš, vidiš, a to je nešto ne liči. Šta ovdje da vam kažem? Loše nam je pokretanje. Mi ne radimo uopšte pokretanje, a ja sad vama nemam vremena da objašnjavam sve zbog čega je to loše. Drugi problem šta vidim, ajde neka svi ustanem koji su ikad u životu postigli 12%. Sad su 12%, brzo, nemam više vremena. Okej. Pa da, pa 2/3 sale, sedite molim vas. Sad, ko je postigao ikad u životu 15%? Dobro, ajde, sedite sad. Ko je došao do 18%? A zašto tako malo? To hoću da vam kažem. Znači, sa 12%, sa 15% mi moramo više da vam pomognemo, moramo tu da menjamo neke stvari.
Šta sam još htjela da vam kažem? Ne znam da li znate zašto svi kupujemo kokošja jaja, a ne pačija. Zašto? Pa zato što kada kokoška snese jaja, šta bude? Plus toga počinje peta, desilo se jaje, jel tako? Zato kupujemo ta jaja. A šta bude sa patkom? Patka sedne, ovo je sad patka, patka sedne, snese jaja i čuti. I onda niko ne kupuje ta jaja. Pa sad, ja nama ličim, ili vi meni, ili nekako ličim na patku. Sad u januaru, koliko će biti godina da je firma u našoj zemlji? Koliko? Puno. Od 97. godine. Jedna stvar me strašno ume da iznervira kad me pitaju, kaže, jeste vi kao Forever Living, jeste vi kao Oriflame, pa ne, oni su kao mi. Mi smo došli mnogo pre. Hoću da kažem, zašto to krijemo kao patka svoje jaje? Da li znate odgovor? Molim? Pa ne pričamo da bom. I za kraj 3 stvari ću da vam kažem, ali brzo. Niko nije verovao da u Srbiji može da se napravi zlatna palma. Ja kažem da sam mlađa, sa više energije. Ja bi u Beogradu samo uradila zlatnu palmu. Zato što jako mi se sviđa to što Mali princ kaže, a to je tamo treba da cvetamo gde su nas zasadili. Znate to? Nigde nije bolje i nigde nije gore. Druga stvar, odgovor na Tibijev zadati zadatak, kako bi trebao zapravo da zvuči ovo moje izlaganje. Slušajte ovo, ako se zadovoljimo postignutim, tada nismo otvoreni za beskrajno savršenstvo, a to bi onda značilo da postupamo suprotno ljudskoj prirodi. Znači, po meni potpuno je prirodno da ću ja i sa 100 godina da se trudim, ti Laci što da ti radim, beskrajnom savršenstvu. Zato gradim i dalje mrežu. Hvala za aplauz. Znači, see at the Wimbledon. Idemo. Kraj.